se zahvalim svima vam što ste došli. Želim da se zahvalim ambasadi Danske na predivnoj saradnji i da se zahvalim Ministarstvu kulture i informisanja Republike Srbije. Dobrodošli i uživajte! Bamse Björn, Windei rund. Bamse Björn, setz ihn vor. Bamse Björn, streik dei heut. Bamse Björn, no in skü. Na primer, ko od vas zna za malu sirenu? Pa, evo, praktično, skoro si. Ko od vas zna za Carevo novo odelo? Tako. Ko od vas zna za ružnu parču? Evo, recimo, to su tri danske bajke. Mi imamo takođe lepe bajke koje možemo da podelimo sa našim danskim drugarima. Ali, recimo, moj utisak, ono što ja hoću večeras da podelim sa vama, je da ja stvarno najiskrenije mislim da ko zna ove tri bajke, ko zna njihove poruke, da su te tri bajke i njihove poruke potpuno dovoljne za vođenje ispravnog života.